Počinjemo naš maleni eksperimentić. Batara, pozdrav za kameru. Go! Go! Idi napred, ej! Dobar! Dobro je, vidi se. Tu, samo tu već. Let's go! Come on, baby! Prvi, idemo drugi. Čekaj, samo ispravi, brati, to je to. Ajde, drugi! Vozi! Gaz, bre! Иди лево! Айди по главному! Лево, лево, лево! Айди по главному! Я не могу мать забулю! Не могу посмехуй, мать! Jebem ga u bulju. Nabijem te. Gas! Moram naprijem u neki sak. Sa fede. Sa fede. Jebem je. Aaaaaaah! A me ukanavio li! Ma uveđa! GOOOOOOOL! Jeeeee! GOOOOOOOL! GOOOOOOL! Ufulo se, ono vrati kako smo skočili, jedan desno, levo, desno, levo, nisam mogu. Kako počeo se mazao? Isi dobro? Si joj pomogao? Ma, bolu, dobro sam bulju, bez se na ovo.
sigurno dobro, nemaš nekako. Uvijek, evo, sad je. Ovo, vidio, vrati. Da sam mogu drugi, a, sve sne ušao, brate. Da te ubazim do dole. Izlomit ćemo se. Još snimaš? O, snijem, brate, misliću ću ako ne volim. Posledice! Vidi onu niz brdicu tamo, brate. A ne vidi se sad na snimku. E. O, ti jesam ga, brate, ogledao sam bulj. Znaš kako ste izgledali u retrovizoru? Puk, puk, puk. A ja ga držim kao snimim vraćali, koja sva. Pa kaki, ne možemo, i kad smo ljosko. Dobro je da si video, pa si usporio. A, nisi usporio, ali u skip, kako si. Ti još snimu? Da. Idemo dalje. Idemo. A, da će da rastiti se, pa šta, to je to. To. Da vas obrezam i gledam. Ja mogu, mene boli sudat. Pa šta, zgovorio? Ne, bre, nego, jeste se potizavali. Ma, veri je do jaja, a ja bi išao na glavni, brat. A ne. Ovde, izvane je na sudatki, beži, ja se gde sam nešto rekao, ne razumeš šta mi tiš. Bo. Aj, probamo do izvrata. Ajde. Ajde. Gde ja probam sad? Ne mogu više, odošao sam bulju. O! Čekaj, matara! Ne možeš? Čekaj, čekaj, čekaj. Ne snimam? Pogledaj me. Snimaš. Može, a? Može, zna! Pukne, to pukne. Ako pukne, pukne smo i mi. Pukne smo u brani, gure. Izlazimo iz boksa. Idemo u izbor. Gaz, gaz, gaz! Gdje je sada što vidimo? Jedan po uvijek. Lupa, bre, ide vrlo! Ma, ide vrlo, bre! Dobro! А, я! Да, я! Просто! О, да, ты не сгинь, я готов! Да, ты какая! Я! Не иди ништа! Я, дачай! Намерно, я не могу! A ja bih ga sam bio početak dobar! Ne bi li se jačo da balansira? Ne, ne! Ko ti do pičku hvate? Ovo se lupio! Ovdje je otišao! Ovdje je beton! A, muda mi se smrzalo! A, brat! Dosta! Dosta, budem butalicima!